I ćao, dragi moji, ja sam Milica Mihajlović, kao što znate, ovo je video u kome ćemo testirati Avonovu masku sa glinom. U pitanju je kolekcija Planet Spa. Treasures of the Desert. Blaga iz pustinje, tako da ovaj, sa marokanskim arganovim uljem. Evo sada ćemo vidjeti kakva je ova maska. Prvo da je nanesem na ruku da vam pokažem. Naravno sa glinom je pa je tamna. Da, baš miriše na glinu. Vrlo je gusta maska. I sada ću je naneti. Na uputstvu piše da se nanosi naravno na vlažnu kožu i da treba sačekati 5 do 10 minuta i onda isprati sa mlakom vodom, tako da ćemo sve po uputstvu uraditi. Baš se lepo nekako osjeća glina, sviđa mi se ovaj miris. Pošto je sa glinom, očekivala sam da će biti onako, baš da se osjeća onako zemlja i... Ali nije loš miriš, zaista. Ja inače mnogo volim da se mackam. Baš mi je to ono, baš super. Ne vidim kuda stavljam masku, onako više na osjećaj, tako da ne zamerite ukoliko, ja ću to popraviti pred ogledalom kasnije, dok budem čekala da prođe 5 do 10 minuta. Nadam se da sam dovoljno maskena, ajde još malo. To je to. Sad čekamo 10 minuta da prođe, pa se javljam sa utiscima. I evo me, skinula sam masku, dopadaju mi se rezultati, koža je onako veoma mekana. Čini mi se da su neka blaga crvenila koja sam imala nestala, kao da je ova maska malo smirila kožu, tako da i imam utisak onako da je lepo nahranjena. Tako da, eto, blaga je maska i ovaj, sviđa mi se. Tako da, uvek je najbolje kupovati u paru sredstvo za čišćenje lica i masku. Ovo je par, koliko sam ja uspjela da pronađem. Tako da, eto, ovaj, preporučujem da probate, dopada mi se efekat. Ukoliko volite maske kao što ih volim i ja, samo napred probajte. Ukoliko tražite neku masku koja će vam malo osvežiti lice i malo ga nahraniti, a da je blaga za vašu kožu, onda je ovo odličan izbor.